sam bio na kriznom štabu zajedno sa njima, saslušao, tu postoji više eksperata, postoji njihov CDC, postoji epidemiolog koji izgleda vođa tog tima, zatim postoji pulmolog, postoji specijalista urgentne medicine i još nekoliko lekara koji su sa iskustvom došli. U toj situaciji oni su nama prezentovali kako su razrešavali situaciju u Kini. Kada se dešavalo, saslušali su nas šta smo sve do sada preduzeli i mi nastavljamo odmah posle ove konferencije razgovor sa njima. Upravo zato planira se njihov obilazak i infektivne klinike i svih mesta gde se i leče trenutno i gde se planira lečenje pobolelih, kao i razmišljanje o najefikasnijim daljim merama.